I još što je najgore kad na aerodromu nema pitke vode. Kao, i onda ja sad moram kupiti vodu da bi pio vodu, znači to mi je najgore ikad, zašto ono, kao, u Zagrebu ima pitka vode i sad nautiš vode, ovdje ne možeš jer nema pitke vode. Plus sad sam bio u WC-u i krenuo ovaj lik što čisti, nije bilo papira, on krenuo, meni dao papira malo, krenuo pričat sa mnom kao pita me nešto za jezikova njihov, ja mu kažem što se znam reći na ovom jeziku, on kaže some gift for me, some money. Ja kao kume, doslovno radiš na aerodromu i znači ono, i pitaš me da ti dam gift. Mislim, svi traže ono, šta god te naprave tražite gift, tražite tip ili nešto, tako da ono, nije čudo, ali ne znam zašto čudim, ali baš se ono, naporno jako. I već čekam se vratiti u Hrvatsku.